Kako ste mi ljudi? Evo me u novom videu, današnjem prvom, ja bih rekao. Tako da eto, samo se za sad javljam, evo, s jednim videom. Lijep je dan opet i danas. Šta da vam kažem? Sve vas pozdravljam, naravno. Dobro sam, hvala Bogu. Do 10 sam odspavao, pa rekao, hajde, da se sad javim. Malo. Šta ima kod vas ljudi moji, nadam se da ste mi dobro svi, da nije kod vas tako zima, nadam se da je dobro. Ovdje za sad nije zima, ne znamo kako je ovo vrijeme, stvarno vjerujte mi ljudi moji, čudno, jako čudno. Tako da eto ljudi, moji dragi, šta da vam kažem, sve vas kažem pozdravljam, eto želim vam sve najbolje naravno. Biće videa, ne brinite, ne znam danas koliko će baš biti. I sutra, ali će bit, ne brinite, vjerujte mi, polako samo, ima vremena, nije bitno sad izbacivati videa na videa, treba malo i odmorit ponekad, tako da eto, ja vas sve pozdravljam, sve vas volim, cijeni, pozdravljam naravno Jokinkaru, nam prvenstveno Ziki, Kobru, Boza, neki Travel, Biljinu radionicu, workshop, to jest, kako god, Elizabetu, moju kuhinicu, tetu za početnike za šivenje, pozdravljam. Tetu Juliju pozdravljam, tetu Zlatu Orešković pozdravljam. Naravno, čuvajte se ljudi moji dragi, vjerujte mi, vremena su čudna nešto. Ni ja sam ne znam, sad je toplo, sad je hladno, tu ne čovjek, svi su u glavi, zna bit meni kad je topla zima, a ono dođe topliji dan. Odmah, nešto čudno mi je. Ali eto ljudi moji, evo sam malo duži video jer je prvi, pa rekao, hajde, da vam malo snimim. Eto, dobro ljudi, javio sam se eto malo da vam se javim, eto, javio sam da vam se javim. Mi se vidimo u idućem videu, do idućeg videa, lijep pozdrav, neka vas dragi, Bog čuje, majka Božja, pozdrav.